bilo, znači ono, ništa nije smetalo, ni to olimpijsko selo da je hrana bila katastrofa, nas su izvodili da ručamo i da se hranimo dobro, i ljudi iz Saveza su nas izvodili da, da ručamo, van toga, bila je tu i ona čuvena bomba. Jeste. Tako da, bilo je dosta stvari onako što filmovi se snimali o tome. Ja sećam da sam za to vreme bio s Bodirogom u McDonald'su u olimpijskom selu. Nešto je puklo i mi nastavili smo da... Pazi, da McDonald's je, u olimpijskom selu, razmišljaš... Pa i dan danas ti je, da, i dan danas ti je McDonald's u olimpijskom selu. I na kraju krajeva, te hrane koje, ja sad ne znam kako bilo na drugim olimpijadama, i nisam ni pitao, ali na kraju krajeva sve ti dosadi i završiš u McDonald'su. Mislim da je danas bolje. Ja, mislim da je danas bolje. Znaš